Umesto države, građani su ti koji svojim rukama štite reke Stare planine. Nakon što investitor mini hidroelektrane više od godinu dana nije uklonio cevi iz reke po nalogu Ministarstva za zaštitu životne sredine, to su danas sa meštanima sela Rakita počeli da rade aktivisti. 3 godine mi pokušavamo da državu pristojimo da uradi ono što mora. Nama se je sin utopio na 4,5 godine. I našli smo ga dole gde je vodozahvat. Znači, kad su došli kamioni, kad su počeli da kopaju to mesto dole, nama se srce cepalo. Desko je bolestan, boluje od srca. I nisu mu davali da se napreže, znaš, zato su ga pritiskali da se povuče, da ne, ali on je malo, znaš, on neće da sluša ni mene, ni decu, nego hoće da istera neku pravdu i gotovo i tera. O, domaćin bre u baštu, gde si druže? Jesi mi dobar? Ne vidimo se 100 godina ako smo blizu. Što vidimo u zatvoru. Kad bude ono, recimo stani pani, koga ćemo, onda ćemo paniće. Za prikupljanje sredstava, za način iznalaženja rešenja, za nešto, on nam je bio oslonac i desna ruka. Bil sam se posmrzao neki virus i onda me malo nešto muči da dva... Pa dobro, da rakija. Moram ogledati. Teško žabu. Rakija nije loša. Nije. Ja sam je stavio da se ovadi, Pančo. Ajde, živeli. Ajde, pomozi Bože. Bolje vas našao. Što kaže onaj ti jaki, pomozi nama nežnim. Daj nam snagu da izdržimo u borbu. De. Ajde, ovde više se vidi, brate. Evo ovako, bacimo. Lele. Mislim da čuvaš Lele. To su pozivi. Prekršajni sud u Pirotu. Ovo je isto prekršajni sud u Pirotu. Prekršajni sud u Pirotu. Osnovno javno tužilaštvo. Javni red i mir, evo tih, to su stotine, gledajte, pobogu, brate, to su stotine koverti, sve je to na moje ime. Brojali smo negde do 50-60 sudskih poziva, pomnožite sve to puta 2, zamislite koliko je odlazaka do Pirota i koliko troškova i svega onoga što je nerviranje i zanemarivanje porodice i svog posla i svega ostalog. Ovo je 9.7.2019. 18.19. Evo. Neke od tih prijava i postupaka su rešeni pozitivno u Deskovu korist i sa naplatom sudskih troškova, ali velika većina je plaćena, rešeno je u korist države, odnosno za remećenje javnog reda mira ili uzurpaciju državine i ne znam čega, sukobljavanja sa investitorom. I to su kazne između 10 i 20.000 su bile te prekršajne, a krivične su više, najteža je do sada bila skoro 120.000. I u 2 navrata, 2018. i 2019. mi smo pokrenuli postupak skupljanja donacije. Tako da smo s te strane zavisili od dobre volje i solidarnosti ljudi koji su pratili tu našu grupu. Sve sam stavio dozdo i naranđastom fasciklom, a Zadnja najtaze koja je. Evo ga, tužba. To je ta. Da. Radi se o tužbi koja opisuje nanešenu štetu prilikom onesposobljavanja cevovoda, o izgubljenoj dobiti i tako, i ona se penje na skoro 30 miliona dinara odštete, što je jedna
onako i sumanuto velika cifra. Ako dobije tužbu, ja to ne mogu da platim. To je moj kraj. Znači, on hoće sa ovakvom tužbom da jednostavno mene, moju porodicu, ostavi bez ikakvih materijalnih mogućnosti da opstane. Ajde, bando. Eto, to bi bilo ono što je bilo naš motiv da pored svega ovoga što se dešavalo stavimo društvu do znanja da mora da se poštuje zakon onaj koji je donet. Znači, ne može ovo da bude tu. Zašto je tu? Zato što neko nije radio svoj posao kako treba. Vi znate da su u pravu, vi znate da je pravda na vašoj strani, ali kako je dokazati? Baš se najgore moguće osjeća. Mislim da je ovo moje stradanje pomoglo drugima za dobro. Da se ne desi slične situacije da na vreme reaguju. Starost. U jednom trenutku kažem da sam sebi, pa možda bi to ne trebalo. Bilo bi mi zgodno to treće doba, kako ga već svi kažu, a da mi nije ovaj problem. Jao, kako smo mali. Ne kajem se ja što sam ušao, nego što nisam izašao kako treba, što sam još tu.